ka restoranu, restoran se zove Sat, i vidite ove stražarske kućice, to je sigurno još od doba Austrougara tu. Evo ga i muzej, jel se renovira. Ali eno, ima prilaz. Ima, ali baba kad ne može. Možda bi nas spustili, bre. Ne bi, radovi su na prvom spratu. A šta? A, a u prizemlju? A nema ni za suteren lift. Pa ne, ali vidiš da može u suteren da suđe. A kad ti misliš da se vratiš? Jel vidiš rampu? Ajde, idemo jesti prvo. Da, da, jel vidiš rampu? Dobro, pitat ćemo. Informacije preko telefona su... Da dođiš do autobusa. Drugačije. Do voze, do voze. Ama bre, stolu u 8 imamo voz, šta je s tobom, bre? Dobro, bre, a znaš koliko je, koliko smo putovali? Ovdje. Ja volim ove fenjere. Sad ćemo da jedemo i idemo. Da, ove fenjere su. Zamisli to da imaš ispred kuće. Da. Mislim, to jest iza kuće. E sad, da li se i on zove kondelabor ili, ili fenjer? Piši ti po kolegu. Da, da, ovdje. E, a on je mislio na ovo. A da, tu, tu da sedem. A jo. Evo, sad će doći Milan i on. Dvoje stepenice. On je i rekao dva stepenice. E, sad ćete Milan i on podići. Milan se oznoje pa je otišao da presuče majicu. Jovan je mogu i ovdje da se parkira.